Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u još jedan video koji će ovoga pet puta biti vezan za narcisoidnost. Današnja tema je od jako, jako, jako velike važnosti, zato se nadam da ćete ostati do kraja. Danas ćemo da pričamo o tome kako narcisi kontrolišu, zašto to rade, koje su posledice svega toga i da li je moguće izaći iz toga. Kontrola u vezi je vrlo okrutna. Lišava vas osnovnih ljudskih prava i osnovnih ljudskih sloboda. To se kategoriše kao zlostavljanje, jedan kroz jedan. Ja sam gledala zakon o porodičnom nasilju pre neki dan. Tu ima nekih teza vezano za psihološko zlostavljanje, ali istina je da to nije uopšte lepo definisano i zato ljudi se, mislim, i prosto teško odlučuju da prijave nasilje. Tako da posledice ove izuzetno okrutne strategije su jako loše po žrtvu. Žrtva gubi sebe, gubi kontakt sa svetom, potpuno je izolovana, potpuno je sluđena. I prosto, mislim, to vam je duša koja apsolutno je umrla. Znači, ne postoji. Mi ćemo danas pričati detaljno o ovome i nadam se da ću da nekako zaista dođem do suštine i da zaista shvatimo koliko je ovo strašno, koliko je okrutno i koliko je nehumano. To je ono što je najvažnije i koliko to jeste zaista zlostavljanje. Ceo cilj ovog kanala jeste znanje. I danas slušam dosta i tinejdžere i decu i odrasle čak. Šta će sad to znanje, šta sad mi učimo kosinu, sinus, šta učimo tolke informacije. Slažem se, ima tu naravno istine. Međutim, zašto je važno znanje? Pogotovo danas, u današnjem vremenu. Naučite da razmišljate, ljudi. Znači, sve to podstiče da vam se mozak razvije, da razmišljate svojom glavom, da imate kritičko mišljenje, znači, koje je osnovano, znači, koje je istinito i izvedeno, mislim, vrlo zdravo, iz zdravih pretpostavki, istinitih pretpostavki. Vi prosto naučite da razmišljate. I to je ono što danas jako nedostaje. Takve ljude je teško izmanipulisati, takvi ljudi, iako uđu prosto u te odnose, mozak im radi. Znači, jer taj mozak je, mislim, istreniran, nabildovan. Tako da sledeći put kad se pitate čemu znanje i onda tako, mislim, kupuju se tako te diplome i šta ti ja znam, radi nekog prestiža i tako neke gluposti, suština jeste ovo. Tako da to je poenta, ono, obrazovanja. A ne, ono, kupim diplomu pa mašem njom i zrađujem pare. Dakle, vrlo je važna tema, ostanite do kraja i nadam se da ćemo doći do neke suštine. Kontrola u narcisoidnom odnosu se definiše kao slučaj kada osoba pokušava da različitim strategijama izoluje finansijski, seksualno, fizički, emotivno eksploatiše osobu, lišavajući je osnovnih ljudskih prava i lišavajući je osnovnih prava i potrebe za izbor. Da bi to uspostavio, koristi se najrazličitijim strategijama. To su gaslajtovanje, to je izolacija, to je omalovažavanje, to je vređanje, to je odbacivanje, to je finansijsko, seksualno i fizičko zlostavljanje. Svi ovi obrasci imaju za cilj samo jedno, a to je da se žrtva prosto onesposobi, znači da izgubi njenu samostalnost i da se prosto izoluje od sveta, od svih prijatelja, porodice i tako dalje. To često ljude dovodi u vrlo tešku poziciju gde su kao posledica gaslajtovanja potpuno sluđeni i potpuno su izgubili dodir sa realnošću. I osoba koja prosto iskusi ovaj obrazac živi u konstantnom strahu i u konstantnoj pretnji.
I to je ta anksioznost. Živeti u konstantnom strahu i u toj strepnji je posljedica narušavanja osnovnih ljudskih sloboda. I to sam ja shvatila onog trenutka kada sam prijavila nasilje, jer sam u jednom trenutku pomislila, ja zaista se osjećam ugroženo i zaista se ne osjećam bezbedno i neophodno je da se zaštitim. Dakle, to je nešto na što smo mi često navikli, da živimo, pogotovo koliko ste odrastali u takvim porodicama, da živimo non stop pod nekom strepljom, da živimo kao da hodamo po jajima, da živimo anksiozno, ne razmišljajući o tome da vi prosto nemate slobodu življenja i da ste jednostavno u emotivnom i fizičkom zatvor. Ono što je jedna studija pokazala jeste da 95% ljudi koji jesu žrtve ovih odnosa, odnosno žrtve narcisa, prosto osjećaju ovu strepnju i osjećaju ovaj strah. Jedan od načina kontrole jeste iskazivanje pretnji. Te pretnje nekada mogu da se obistine, nekada ne moraju da se obistine, ali opet se tada stvara ta atmosfera neizvesnosti, što je jako mučno. Zato što vi imate osjećaj da vas neko drži, da vas neko drži u ruci i da prosto zavisite od njegove dobre volje. Da li će da on, ne znam, prijavi nešto, da li će on da izmisli nešto. I često, mislim, oni prete stvarima kao što su ne možeš ti ništa da dokažeš, ja znam policiju, ja sam ugledan, ja sam ovakav, ja sam onakav, ti to nikad ne možeš, ko će tebi verovati i tako dalje. I ljudi na taj način upadaju sve dublje i dublje u taj strah. Usko povezano sa kontrolom, naravno, jeste izolacija, zato što na taj način narcis prosto obezbeđuje sebi sigurno zlostavljanje, zato što ne postoje, dakle, ljudi koji bi eventualno pomogli toj osobi da, mislim, je podrže, da je možda nekako, da je pomognu nekako da se izvuče iz te magle. Ta izolacija od prijatelja, porodice, dakle, ljudi koji prosto žele vam dobro, se dešava u početku često vrlo suptilno i često počinje tako što osoba sa narcisoidnim obrascem ponašanja počinje da kritikuje vaše prijatelje i pokušava da napravi razdor između vas. Tako imaju i ono da ukoliko neko iskritikuje vašu vezu, da će oni odmah, znači, krenuti sa pričom da svi ostali ljudi žele da sabotiraju vašu vezu i da sabotiraju vašu sreću, da su svi ljubomorni zbog toga što vi živite takvu ljubav i prosto da ne zaslužuju da budu uz vas zato što vam ne žele sreću i da vam ne žele ljubav, dakle, klasično osuđivanje. I opet imamo tu ključnu tačku onog trenutka kada vi poverujete njima, zato što ste, mislim, sluđeni, uzmite u kontekst prosto celu narcisoidnu dinamiku i bombardovanje ljubavlju i vašu traumatsku vezanost i tako dalje i tako dalje. Onog trenutka kada vi iz raznoraznih razloga, potpuno opravdanih, poverujete u tako nešto, tada, mislim, izolacija kreće da se prosto realizuje. Također, postoji izolacija i sa vašeg posla. Ukoliko, na primjer, ne radite, želite da se zaposlite, narcis će vam pričati priče kako je on taj koji želi da vas izdržava, kako je on taj koji želi da uloži u vašu vezu, kako on je taj koji je muškarac u toj vezi ili ako je žena u pitanju, kako će ona sve to da nosi, tako dalje. Međutim, to su strategije prosto da vas odvoji ono od sveta. Pogotovo ukoliko ste ambiciozna žena ili ambiciozni muškarac koji želi prosto da se ostvarili, koliko ste, mislim, ono što je normalno, društvena osoba. Ukoliko radite, često će tako i loše pričati o vašim kolegama, dakle, ista strategija kao i sa prijateljima. I dodatno, na primjer, dolazit će često po vas na posao, zvaće stalno i pokušat će, dakle, da iskontroliše svaki vaš korak tamo. Kada treba da idete na neke proslave i tako dalje, mislim, svaki put će vam presesti zato što će kritikovati sa nekim razlozima, ti sad ideš, pogotovo ako su oni skriveni narcisi, a ja ostajem ovde, pa onda kad mu kažeš idi ti, jao, pa ja ne mogu, ti samo hoćeš mene da sažaljeveš, i tako prave dramu kao i uvek. Također, ove, mislim, tehnologije, društvene mreže i sve to je jako, dakle,
kako bih vam rekla, podstaklo da se te kontrole zaista još, mislim, dovedu na još veći nivo. I to zaista dotle može da ide, mislim, da vam traže fotografije gde ste u kom trenutku, da prati vašu lokaciju, da ima nekako nadzor nad vašim telefonom, da zove, znači da zovu kao nenormalni, znači kad krenu da zovu i nemaju kočnice, da li su, ne znam, zabrinuti, da li su, mislim, to su sve ono, znači, bedni ti izgovori, nego hoće samo da, mislim, prosto kontrolišu. I onda, mislim, čak i kada ti njima kažeš da ih ometaš, da si u poslu, da ne želiš sada da razgovaraš, oni će krenuti da zovu vaše prijatelje, znači da ono, nema im kočnica. Znači, samo da dobiju ono što žele, ne bi li se oni, znači, nekako smirili. Ta kontrola, dokle može da ide, da ukoliko vi želite da idete negde, znači, ne možete da idete ukoliko on ne pođe sa vama. Kontrola često uključuje verbalno zlostavljanje i vređanje, govoreći vam da ste glupi, da ste nesposobni, da ste ovakvi, da ste onakvi. Dakle, to je neizostavni deo cele priče i to proganjanje, dakle, gde oni prosto ne mogu da žive bez toga, znači bez te potrebe da kontrolišu i da će vas proganjati na najrazličitije načine. Dakle, da li telefonom, da li ono fizički, da li, znači, svuda su ono oko vas, ili kao što sam rekla, ukoliko oni nemaju pristup vama, oni će tako da smaraju ljude, prijatelje, porodicu okolo, ne bi li dobili informaciju gde ste, šta ste i tako dalje. Oni kontrolišu najbizarnije stvari. Dakle, kontrolišu vreme kada spavate. I to je u onom periodu love bombinga jako simptomatično. Kada oni su prosto fokusirani na vas i kada upoznaju vašu rutinu. Znaju kada spavate, znaju šta jedete i kada jedete. Polako počinju da kontrolišu čak i vaš način ishrane. Ja se sećam jednog primera, to sam ja preživela, gde meni jaja smetaju generalno. Znači, sad se ježem ono kad se setim toga. Svako drugo jutro taj čovek je spremao meni doručak sa jajima. I ja sam govorila da meni jaja smetaju, da ja ne mogu da ih jedem. Njegov odgovor je bio, ti je apsolutno si nezahvalna. Znači, šta bi ljudi, koliko žena bi volela da dobijaju doručak u krevet? Koliko bi voleli da, ne znam, da im ovako muž donosi hranu u krevet? To je ljubav, ti ne možeš to da prepoznaš. I kaže, da me voliš, ti bi to pojela. I ja sam ta jebena jaja jela. I onda bi posle povraćala ono i pila lekove. Znači, jezivo, ljudi. Jezivo. I onda, na primjer, bi slikao te doručkove i tako slao familiji i hvalio se kako ja imam dobar tretman. Tako da, to su ti načini gde oni prosto žele da vam bude loše. I ono što sada razmišljam jeste da jaja mi više ne smetaju i zaista s vremena na vreme ih sa uživanjem pojedem. Dakle, oni mogu da kontrolišu način kako se hranite. Sve ovo čini ponižavanje i degradaciju vas kao čoveka i potpunu dehumanizaciju. Svim ovim strategijama oni prosto stvaraju tu atmosferu straha i postavljaju ta proizvoljna pravila po kojima ćete se vi potpuno izmanipulisano morati ponašati kada ste sa njima u odnosu. Kako se dešava kontrola kroz seksualno zlostavljanje? Opet, mislim, često nismo ni svesni da smo seksualno zlostavljani, jer onog trenutka kada ti ne želiš, mislim, odnosi, kada ne želiš, kada ne osjećaš potrebu, kada ti ono libido nije porastao, sve, mislim, što uključuje neželjeni seksualni odnos jeste seksualno zlostavljanje. I često se baš u tim, to smo u mnogim temama i pričali, u ovakvim odnosima često se deca prave na samim počecima veze. I oni također predstavljaju jednu svojevrsnu kontrolu, jer mislim, vi kad imate dete sa narcisom, u čestom broju slučaja ste prosto vezani sa njim ceo život.
I to je, mislim, prosto ovaj, kritikovanje konstantno, gaslajtovanje koje je vrlo ovaj, često, kao što sam i rekla na mom primeru, i ovo je, ljudi, jako i izuzetno opasno. Ono što jeste problem ovde, jeste zaista primjena zakona, jer vi, kao što sam rekla, u našem zakonu zaista postoji definicija da je ta psihička i emotivna eksploatacija jeste zlostavljanje. I ja opet kažem, imam dobro iskustvo sa tim, sa policijom i sa celom tom pričom. Međutim, problem je da ljudi zaista shvate da su zlostavljani ukoliko to nije u pitanju fizičko zlostavljanje. Zašto? Zato što se fizičko zlostavljanje vidi on. A psihološko, finansijsko, bilo koje drugo zlostavljanje se oseti, ali se ne vidi. I znači, ja ne znam koliko je potrebno ono ljudima na svetu da sklope neki tim, znači advokate. Ja verujem da advokata koji zaista to žele da to uradi ima malo, jer njih uglavnom vozi ta moć, pare i tako dalje. Znači, psihologa koji su stručnjaci na ovu temu. I znači da formulišu taj zakon i da im se nekako uspostave granice. Ja sam iskustvo imala, kažem vam, dobro i mislim, koliko god sam bila sluđena u tom trenutku, procena rizika. Imate tri procene rizika, prosto ugroženosti. Nisku, srednju i visoku. Znači, moj je bio procenjen na srednju vrednost. Tako da, ovo su, mislim, ne crvene zastavice, nego ovo su opasnosti po vaš život. I to, mislim, kad ljudi pričaju, ma kao problemi u vezi, kao. Ja, mislim, ne znam, samo ću se iznervirati. Dakle, ko su osobe koje rade ovo? To su osobe koje imaju manjak empatije. To su osobe koje misle da imaju pravo na sve. To su osobe koje ne mogu da podnesu razočaranje, pa manifestuju to sve ljutnjom. To su preosetljive osobe, osobe koje su arogantne. Osobe koje su vrlo šarmantne i mogu da prikriju svu ovu istinu iza te harizme. To su osobe koje su duboko nesigurne. I kada vam kažem sve ovo, na što vam to liči? Pa naravno, na prototip narcisoidne osobe. Kao i sve prosto narcisoidnosti, sama ova kontrola ima svoje stepene. I najekstremnija kontrola je, naravno, od malignih narcisa. U nekom videu smo pričali koliko se to preklapa sa ove psihopatijom i mislim, to su zaista kontrole koje dobijaju tu životnu, dakle, ovaj opasnost. Ali i u drugim slučajevima, znači, ukoliko zamislimo tu skalu, ukoliko vas ukoliko ste u vezi sa bilo kojim drugim narcisom, znači, u početku će ta kontrola biti, mislim, kao mala. Ali što ste hroničnije izloženi tome? Dakle, vozite se tom skalom i idete ka tim ekstremima. I to je, mislim, tako, to je pravilo i to je istina. Vi možete da pogledate samo u novinskim člancima. Znači, šta se dešava na dnevnom nivou? Nezainteresovanost sveta, čovečanstva, za ove obrasce i za ovakav način ponašanja dovešće zaista do, mislim, mi smo već, mislim, u tom velikom problemu. Pogledajte samo šta se dešava na svetskom nivou. Dakle, mnoge žene, mnogi muškarci, ali uglavnom su to žene koje su prijavile nasilje, često se njihov život završava ubistvom. Tako da, ove stvari je vrlo važno ozbiljno shvatiti. I mislim, ta nezainteresovanost, mislim, ne samo ljudi koji se bave stručno time, mislim, pogotovo njih, ali mislim i ljudi koji su u tome, je jako, jako opasno i mislim, apsolutno ne vodi u dobrom pravcu. Ja sam još jednom govorim, ja uopšte nisam neki optimista da će se ovaj svet ono nešto prosvetliti i popraviti. Ali prosto imam neku nadu da će neki ljudi shvatiti zaista šta se dešava, kako, tako što će pogledati u sebe i shvatiti kako se osjećaju. Znači, samo to. Opet kažem, da li je važno, da li je psihopata, narcis, ovakav ili onakav. Ako ti se osjećaš non-stop uplašeno, ukoliko ti ne možeš da napraviš niti jedan samostalan korak, da se nekom ne pravdaš,
ukoliko ne igraš po nečijim pravilima igre, jer ako ne igraš, budeš kažnjen za to, bilo kako, fizički, seksualno, finansijski i tako dalje. Znači, morate se pitati o čemu se zapravo radi. Ja razumem da žrtve, da prosto žrtve kada izađu sa ovom pričom, da dosta ljudi njima ne veruje. I da pričaju, pa to su problemi u vezi, pa to se tako dešava i tako, mislim, i ta lobotomija ono kod ljudi, mislim, ne da će nas dovesti, nego dovodi nas do prosto situacije u svetu takva kakva jeste, jer tim prosto ljudima niko ne uspostavlja granice. I oni su potpuno slobodni i tako, mislim, igraju se, kontrolišu i, mislim, u toj kontroli apsolutno imaju potpunu moć. Ukoliko ste živjeli u narcisoidnim porodicama, ukoliko ste imali tu, ukoliko ste gledali kako jedan roditelj kontroliše drugog ili ukoliko su pokušavali da kontrolišu vas, znači vi ćete kao posljedicu biti anksiozni jedan kroz jedan. Znači imate silne neke sindrome, ono posttraumatske, tako da, mislim, obratite pažnju na sebe i, mislim, zaista svoj sistem podrške nekako sastavite. U svim narcisoidnim odnosima jako je važno da osvestite da ste ugroženi u bilo kom aspektu, koliko, mislim, ovdje puta sam rekla, i psihičkom, i emotivnom, finansijskom, fizičkom i bilo kakvom. Zato pronađite podršku i pozovite policiju ukoliko se osjećate beznadežno. To opet treba uraditi vrlo oprezno. Ja sam imala podršku, dakle moju drugaricu sa kojom sam to uradila. Idite na psihoterapiju, idite u savjetovalištva, prosto postoje i besplatni pozivi kada je u pitanju nasilja u porodici. Ukoliko ste advokat, psiholog ili iz bilo koje branše koja može na neki način da podigne nekako svest o ovome i da se uvrsti u zakon, ja mislim da je samo u Velikoj Britaniji za sada prosto ova kontrola jedan kroz jedan kažnjiva i objašnjena vrlo, vrlo precizno u zakonu, i to je, mislim, uradio tim psihologa, advokata, političara, šta već, i zaista prednjače u tome, ali, mislim, što se tiče ostalih delova sveta, za to nemam informacije. Puno vas ljubim i pozdravljam. Nadam se da smo nekako na ovaj način probudili suštinu, da smo pokrenuli malo vijuge i da smo nekako razbistrili tu maglu koja dolazi, znamo već od koga. Puno vas ljubim i pozdravljam. Ne dajte se. Budite hrabri, budite pametni, nađite podršku i pičite dalje. Ljubim vas puno.